Poštovani Faroj, futbolski kluba Sirik i šire. Za svetsko javnost, pošto ovo će biti formacija, virtualna formacija, znači 2-0 za Sirik, odmah da se ne nervirate protiv Partizana, znači za sve veći rezultat odapred, 2-0 za nas, tako da Partizan samo da se skine, da dođe, da izađe iz Sirige i da ovaj, mogu slavo da ovaj da pije u posle, da dođe. Pićemo jelen pivo, šta ćemo, ćemo jelen ili lav, odabrat ćemo. Ako je ovaj sjebe, za one čepove što su nam nužni, to će morati dati, još da nisu dali, tako da će biti jelen, ne biti. E, idemo dalje. Virtualna stvarnost, je ovako glasi. Znači, ovdje ćemo staviti, znači, ovaj, ovih, znači, ovo su, znači, igrači. Ne mi treći koeficijent, znači, oni idu vamo. Znači, da objasni kako stvarnost deluje. Znači, kako će stvarnost deluje. Evo. Znači, poštovani fanovi, znači, ovo je virtualno proti Partizana. Znači, 4-3-3. Znači, ovo je trilink. Znači, vidite, znači, pogledajte ovaj trilink. Ova dvojica će, znači, ova ide, znači, ide na krilo. I ide vamo nam. Znači, Bekovski, ofanzivni igrači. Znači, Isak, Lolić, Mičović, Perišić. I ovoga ćemo, ovdje ćemo staviti Lisac. O, to zna da odigra, malo ide vamo, malo tamo, znači mali Lisac ide. Evo ovdje, Zečević, Paščan i Dejan Vujanović. Znači ovdje, znači trijelik, znači ovdje će taj čuveni trijelik, znači treće sva, znači Zeko ide vamo, ali to mora biti ovako, velo, znači, a ovdje sa linije se povera, ide vamo. Znači to ovako, znači dele, znači na 30 metara se pomiraju, znači ono automatski ide igrači, a ova trojica, znači ovo, znači Hadži, Vatari Hadži ako dođe do izražaja, znači on će se krećati ovako, tu. Perić, ako bude igrao, možda će mi živi, nadam se mi živi tu. Perić do Partizana će, znači nema, do peče hleb do tada. Znači igra ovde, znači špicu skače. Tako da će Perke, nema da jedeš hleb puno. Dalje, ovde, napad, Husać, možda ćemo Husać staviti, ali razmišljati, Husać će biti drugi onaj špic. Tako da ovaj, ovo će biti ovde. Znači odavde se sve kreće. A, da, kad se bude vraćali, Seka mora brzo da rotira ovde. Paščan rotira, on rotira Deki Vojanić i ovi se brzo vraćaju. Isak ovde ide, Prolić ovde i oni, znači, tako ide. Znači, kako rotiramo, tako idemo napred nazad. Znači, ali, da, i to mora reći, rezere su, znači, drugo polovreme mi ulazi 100%. Dekić, znači, ulazi ovde da pravi ovoga, ču da kvari, gde mačku da kvari, čekaj, vrati ga malo. Znači, ovaj on će kvariti Sašu Ilića u drugom polovremenu. Znači, samo da deli. Znači, strogo da deli. To je, znači, neki zadužen. Mali Nemanja će ući u špicu, pošto on prodora. Znači, on ili Isak, Lisac ima snage. Znači, on moće, znači, da ga... Znači, on će se retirati. Znači, on će u drugom polovremenu doći Lisac, a Nemanja ide vamo u drugom polovremenu. Znači, Lisac ide u špicu u drugom polovremenu. Tako da ćemo izrotirati protiv Partizana 4-3-3 formacije. A ovaj špic, znači ovo će morati više da se kreće. Znači to je trilinga. Znači tako će se krećati. I znači to je ta formacija, znači 2-0 za Sirik. Znači Beograđani, vidimo se na utakmici protiv Sirika, znači na 80 godina fudbalskog kluba Sirika. Doviđenja, pozdrav.